Iako je u prepodnevnim časovima bilo vetrovito, to nije uticalo na broj posetilaca u Zoološkom vrtu. Puno je onih koji su prve dane aprila iskoristili za obilazak Zoo vrta. Meni se sve sviđa, ja sam tu bila zadnji put možda pre jedno 17 godina, 18. I sviđa mi se kako je sve nešto novo. Sviđa mi se da ima lepih životinja, ima lepih lavova, evo Vule voli lavove. Pa ne, ja sam malo pre bio ovde, pre nego 25 godina. Tako da, zato smo došli sad sa unucima da vidimo kako izgleda, da li je to novo, oni još nisu bili ovde i onda smo došli da obiđemo malo. Nagyon jó itt a paliti állatkertben, és egyre több minden az, ami változik pozitív irányba, és jók az új helyek, az új állatokkal, és azt veszük észre, hogy a gyerekek is egyre jobban szeretik, úgyhogy jönni fogunk máskor is. Posle izgradnje objekta za nove stanare, rakunolike pse kao i doma za močvarne riseve, dikobrazi su treći stanari Zoološkog vrta koji su dobili svoj novi dom. Sedam dikobraza dobilo je novi objekat koji se sastoji od zatvorenog dela i ispusta. Prema rečima nadležnih u Zoološkom vrtu, cilj izgradnje objekta za dikobraze bilo je stvaranje toplijeg doma za ove životinje tokom zime. Zbog prilagođavanja na novi objekat, dikobrazi nisu bili raspoloženi za izlazak napolje. Pošto su prethodnih godina za vreme leta i toplog vremena bili u otvorenoj volijeri preko puta mrkih medveda, a za vreme zime su bili premešteni u slonaru gde ih posetioci nisu mogli videti, tako da je prednost novog objekta to što će se moći videti i tokom hladnih dana i zime. Dikobrazi su bodljikava stvorenja koja izgledom liče na ježa, ali nisu ni u kakvom srodstvu sa njim. Tačnije, oni su glodari koji vole da griskaju i glođu razne predmete i da na taj način tupe svoje zube. Jedna su od najmističnijih životinja u Zoološkom vrtu. Pošto su dikobrazi bliski zečevima, ove godine Zeki će imati svojih sedam pomoćnika. U nedelju 5. kao i 12. aprila na Uskrs kod Zeka na dečijem igralištu biće organizovan dečiji program sa početkom od 11 i 16 časova. Također, od ovog vikenda u Zoo vrtu počinje vikend program hranjenja životinja. Prvo hranjenje biće predstavljeno od 10, a poslednje od 18 časova i 30 minuta. Novo radno vreme blagajne je do 18 časova.